Crveni krst Novog Sada ima dugu i bogatu tradiciju i gotovo da nema dana, a da njihovi volonteri nisu bili na terenu i pomagali onima kojima je pomoć najpotrebnija. Te volontere možemo slobodno nazvati tihim herojima današnjice. Naša Milana Kadrić upravo se nalazi u Crvenom krstu. Milana, mnogi ljudi jedan deo života provedu volontirajući u Crvenom krstu, ali reci nam, ko je osoba koja ima najduži staž kao volonter Novosadskog Crvenog krsta? Pa, gospođa Danica je skoro, kao što si rekla, više od polovine svog života upravo posvetila volontiranju u Crvenom krstu grada Novog Sada. Ona je moja gošća. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli u naš jutarnji program. Ja sam rekla više od polovine života. Kada je počelo vaše volontiranje za Crveni krst grada Novog Sada? Pa mislim da jeste, da ste u pravu. Znači, ja sam imala 28 godina kada sam počela najpre kao stručni saradnik u gradskoj organizaciji Crvenog krsta, gde sam se zaposlila. Inače, sam diplomirani pravnik po zanimanju i bila sam odradila svoj pripravnički staž u sudu u Novom Sadu. Posle toga se nisam baš tako lako zaposlila, iako sam položila i pravosudni ispit, i nije bilo tako lako ni u to vreme doći do posla, i Crveni krst je bio taj koji mi je pružio tu šansu. Ja sam počela tu da radim najpre kao saradnik i priključila se ostaloj ekipi profesionalaca koji su radili u ovoj gradskoj organizaciji. I prvih mesec dana rada sam bila, iskreno kažem, malo izbunjena kada sam videla šta ću trebati da radim i da to nema baš mnogo veze sa mojom strukom, ali to je bilo stvarno jedan kratak period. Vrlo brzo sam zavolela i taj posao i kolege sa kojima sam radila i shvatila koliki je značaj organizacije, mada u to vreme kada sam ja počela da radim, značaj Crvenog krsta jeste bio velik, ali nismo tada imali uopšte nikakvog pojma niti pretpostavke da će naići, nažalost, tako teška vremena gde će se uloga Crvenog krsta još više istaći i pokazati koliko je značajno sve to što čime se Crveni krst bavi. Ja sam posle jednu godinu i dva meseca dobila posao u struci i napustila svoj profesionalni rad u ovoj organizaciji. Otišla sam da radim kao diplomirani pravnik, ali sam nastavila sa volonterskim radom u ovoj organizaciji i evo do dana današnjeg to radi. To je bila i moja i zahvalnost, jer mi je to bilo na neki način i prvo radno mesto gde sam započela, a i želja stvarno da pomognem i da učestvujem onoliko koliko ja mogu. U pomoći, naravno, nisam ja to radila sama, tu je čitava ekipa, prvenstveno saradnika koji ovde rade i stvarno veliki broj volontera. I sad stalno spominjete kolege, saradnike, volontere. Kakva je veza? Čini se da je neraskidiva zaista veza među volonterima, pogotovo Crvenog krsta. Eto, svedočite o jednom periodu, kontinuitet jedan. Šta kažete, šta je ta zajednica volontera Crvenog krsta Novog Sada? Pa to je jedna zaista velika i homogena zajednica koja nijednog trenutka se ne dvoumi ako bude potrebno zbog nekih vanrednih situacija da se odazove na bilo koju vrstu akcije. Da svako u skladu sa svojim mogućnostima i sa svojim godinama i mogućnostima priključi se u pomoć bilo koju vrstu koja je potrebna. Znači, znamo šta se sve dešavalo 90. godina kada su bile ratne godine, kada su stizale izbjeglice, kada je trebalo zbrinjavati tolike ljude koji su dolazili. Tada je bila aktuelna služba traženja, jer je bilo potrebno da se nađu mnogi ljudi koji su mnogi članovi porodice koji su bili raseljeni na sve strane. Zatim, tu su bile poplave, da ne govorim 99. godine, bombardovanje i sva zla koja su nas zadesila. Crveni krst i svi volonteri su se zaista odazivali i tu nikada nije bilo dileme. I mi smo svi međusobno bili povezani. Da li ste animirali iz vašeg neposrednog okruženja ljude da i oni postanu deo ove zaista vredne zajednice? Pa, cela moja porodica je zaista posvećena Crvenom krstu i oni su svi jako pozdravljali
te moje aktivnosti, a evo imam mlađeg sina koji je danas vrlo aktivan u davalaštvu krvi i organizuje te akcije, a takođe i često drži predavanja volonterima i aktivistima Crvenog krsta u vezi davalaštva i taj na neki način marketing davalaštva krvi organizuje. Stigli ste vi evo i do tog zlatnog doba života. Koliko vam u ovom sada periodu života znači da dolazite u vaš Crveni krst Novog Sada? Pa ja se uvek tome radujem i stvarno uvek vrlo rado se odazivam i sresna sam kada dođem. Crveni krst je organizacija koja zna jako dobro da se zahvali svojim volonterima. Ja sam eto za sad svoj rad dobila mnoga priznanja, a nisam radila to zbog tih priznanja. Nosila sam i medalje Crvenog krsta Srbije, što mi stvarno dosta znači, ali zaista nisam ni razmišljala kada sam radila da to radim zbog toga. Zašto je vredno biti volonter? Evo za kraj jednu poruku da pošaljete. Pa ja ne znam, mislim da je to sve neko subjektivno mišljenje. I ja lično zaista volim jako mnogo da pomažem ljudima. Osjećam se zbog toga i srećno i ispunjeno. Verujem da i svi drugi volonteri koji to rade imaju isti taj osjećaj. Jer ako to nemaš i ako zbog tih pobuda nisi postao volonter, onda je sve drugo besmisleno. Tako da zaista mislim da je u pitanju neka stvar svakog čoveka i odnos prema tom radu. Zaista nikad nisam bila ta koja sam pitala da li će to mene nešto, da li će od toga nešto zaraditi i da li će imati neke materijalne koristi, ali kada vidiš da si nekome pomogao i da je on zadovoljan, to je nemerljivo. Divno. Hvala vam lepo na ovom razgovoru i nadam se da ćemo za jedno 5 ili 10 godina ponovo razgovarati. Ja se takođe nadam. Moram samo da kažem da ova akcija Sunčana jesen života, koja traje tokom celog oktobra, je uvek bila jako jedna lepa akcija. Ljudi su se njoj radovali, upravo ljudi ovih mojih godina, a ja kada sam počinjela da radim, onda mi je to bilo sve jako zanimljivo koliko se ti stari ljudi tome raduju, a jako je brzo došlo vreme da ja padam u tu kategoriju da se tome raduje. Divno. Uživajte u vašoj sunčanoj jeseni i u svemu što radite. Hvala lepo još jednom na ovom razgovoru. Dakle, čuli ste najstariju volonterku Novosadskog Crvenog krsta. Najstariju, najdužim stažom. Mislim da nisam najstarija. Najstarijim stažom u Crvenom krstu grada Novog Sada. Poslala je dobru poruku, dakle budite humani, pustite tu empatiju, neka vas vodi, jer čuli ste njenu poruku. Kada dajete, osjećate se i bolje i lepše. Mislim da je ovo sjajna poruka i za predstojeći vikend, kako biste trebali da ga provedete. Pa ako mogu samo još da dodam... Hvala Milana. Najlepše i tebi i tvojoj sagovornici. Zaista inspirisala nas je ova priča i verujem da... Mnoge možda i motivisala da krenu putem. Tako je, da. Zaista, volonterke se najdužim stažem. Tako je. Uzor svima nama. Tako je.